Dobrodošli u još jedan video na kanalu Polovnih automobila. Na našem sajtu i aplikaciji najčešće su pretraživani automobili vrednosti do 3000 evra. Baš zbog toga došli smo na ideju da napravimo jednu vrstu malog okruglog stola gde bismo ukrstili mišljenje sa kolegama i pokušali da pronađemo odgovor na to pitanje svih pitanja. Šta bi trebalo da kupite zapravo za te pare? Ipak, kako je na teritoriji Republike Srbije proglašeno vanredno stanje, a epidemiološka situacija je veoma složena, odlučili smo se da ovu ideju realizujemo putem videoveze. Ovo je pravi trenutak da podsjetimo da budete odgovorni pre svega prema sebi, a zatim i prema drugima. Da pratite uputstva nadležnih, pojačate higijenske mere i ne sastajete se sa drugim ljudima ukoliko to nije zaista neophodno. Sve relevantne informacije možete pronaći i pratiti na sajtu www.covid19.rs. Samo tako, uz pojačane pre svega lične mere i dodatnu odgovornost, možemo biti sigurni da smo učinili sve da sprečimo dalje širenje zaraze. Sad idemo dalje sa temom. Sa druge strane ekrana su Nemanja Lazarević, Autoanaliza. Zdravo Nemanja. Zdravo Miloše. Ćao. A tu su i Miloš Nikodijević i Đorđe Sugaris iz Autoslavije. Pozdrav momci. Ćao, ćao. Ćao. Da ne bismo imali kakofoniju, pričat ćemo naizmenično. Momci, odakle se vi javljate? Mi smo kod naših prijatelja u mini klubu Srbije, zapravo prostor u kome borimo vjerojatno više nego kod kuće. Nemanja, odakle se ti javljaš? Ja se javljam iz svog stana, iz Požarevca. Ja se nalazim u kancelariji Polovnih automobila gde već danima nema nikog, dakle svi koji mogu rade od kuće, što je apel i predlog i za sva ostala preduzeća i kolege i saradnike ukoliko njihov posao to dozvoljava. Hajde da krenemo od Nemanje. Nemanja, ti si nedavno snimio klip koji je veoma gledan upravo sa ovom tematikom. Dakle, top 10 automobila vrednosti do 3000 evra. Da, da, Miloše, to je nešto što uvek zanima ljude. Radio sam i klipove za druge cenovne rangove, ali ovaj do 3000 evra se najviše gleda, odnosno ljude najviše zanima. Eto, i to što se najviše gleda na neki način pokazuje i kupovnu moć naših ljudi. Sjajno, ti dakle imaš i keca u rukavu što se tiče ove teme, odnosno već odabrane favorite. Da, da, ja se moram držati pošto već ne znam koliko, već 350.000 ljudi pogledalo to, tako da se moram držati. Ja i nisam promenio svakako ovo mišljenje i moram se držati svakako tog izbora. Miloše, Đorđe, kako stvari stoje kod vas? Uzimeći u obzir čime se tačno bavite, možda možemo od vas da očekujemo neki biser tehnike, neki oldtimer? Pa zapravo ne baš, zato što automobili do 3000 evra koji su iz nekog ranga i domena oldtimera nisu baš stalna pojava na oglasima, zato što, evo recimo ako se pojavi neki Citroen GS, on može da košta i od 500 do 5000 evra, može da bude dobar ili loš i pojavljaju se periodično, tako da nemamo neku stalnu, stalnu meru kojom zapravo možemo da uzemo odabir za ovu priču. Nemanja, kada bi te neko pitao da pobrojiš top 3 stvari koje su tebi važne kod nekog automobila prilikom nabavke, šta bi to zapravo bilo? Znaš kako, kada bi kupovao automobil do 3000 evra, pre svega bi mi bilo bitno da mi se vizualno dopada taj automobil, bilo bi mi bitno da je održavanje prosječno, odnosno prihvatljivo, eto, i da prosječna potrošnja kombinovana, dakle prosječna potrošnja nije veća od 8 litara. Naravno, ako bih kupovao malo jačeg turbodizela, pod obavezno bih se pre kupovine konsultovao sa majstorom, eto, čisto radi neke detaljne provere, jer vrlo lako automobil od 3000 evra može postati automobil od 4000 evra. Ali dobro, naravno, to je polovan automobil i ti neki kvarovi su svakako neizbježni kada dođu na red, ali ne moramo baš pri samoj kupovini, to jest nakon same kupovine, da dođemo do nekog momenta da trebamo da uložimo baš nešto, dosta novca. Eto, ili barem, ako treba da se uloži, da se utvrdi sa majstorom šta je to što treba da se radi, kako bi se i sama cena sa prodavcem korigovala. Momci, isto pitanje za vas. Top 3 stvari, u stvari, pošto ste dvojica, top 6 stvari koje su vama važne prilikom nabavke automobila? Pa prva stvar je definitivno da auto sam bude dobra osnova šta god da se kupuje. Znači da u startu bude što manje nekih daljih ulaganja. Drugo, da troškovi nekog odgovornog održavanja budu smisleni. I treće, da sam auto bude pouzdan na neke duže staze. Dobro, Miloš, ti? Pa upravo tako nešto, zapravo prvo pričamo o potrebama, da li on treba porodični, veći auto, manji, drugo svakako, to jest može čak i prvo da su troškovi održavanja apsolutno razumni, jer pričamo o ceni do 3000 evra, svako ko kupuje auto do te cene gledaće da ono što ga čeka ne bude mnogo drugačije od onoga što je pati u startu. I svakako treće, mislim da je tu neka, pa ne znam, zatvorio bi se ova dva, realno. Mislim da je možda, kažem, ja bi se zadržao na dizelima, zato što mislim se dobio više. U onome što sam otprilike i smislio da bude današnji izbor.
Hajde da vidimo dakle šta bi bio uži izbor. Nemanja, šta bi ti prvo preporučio? Da, eto, kao što rekao, radio sam skoro taj klip za najbolje auto do 3000 evra i odnosno u tom klipu sam objasnio šta bi bila neka racionalna kupovina do 3000 evra. Ne samo ono što se meni možda najviše lično sviđa, trudio sam se da budem što objektivniji. I na prve tri pozicije su mi Mazda 3, Opel Astra H i na prvom mjestu je Fiat Bravo druge generacije. U tom klipu sam objasnio da Fiat Bravo može da se uzme za oko 3000 evra, zavisno od godišta, ima ih i za 2800, ima ih i za dosta više, ali će se u nekom narednom periodu ta cena koncentrisati na oko 3000 evra i smatram da je Bravo jako dobra kupovina. Đorđe, Miloše, šta vi kažete? Pa, moj predlog je bio negde u domenu modernih klasika, odnosno nekih budućih klasičnih automobila, u smislu možda nije najpraktičniji auto, ali auto koji definitivno neće gubiti cenu u narednih nekoliko godina. To je CLK prve generacije, oni mogu da se nađu sa dvolitarskim motorom, sa ili bez kompresora, ima ih i onih sa većim motorima, ali to je već neki drugi domen. Tu je malo održavanje problematično, jer odgovorno održavanje svih Mercedesa je skuplje dosta, jer prosto takav je auto, specifičan je. Sa druge strane, to je automobil koji opet zanimljive na neki način, zadnji pogon, ima šta da ponudi i, kao što sam rekao, teško da će mu cena padati dalje. Pa ja bih odlazio malo u neke razumnije vode, opet se vraćam na tih 3000 evra koji ne daju mnogo prostora za ovaj, neke uzbudljivije stvari. Neki izbor su Fiati, Grande Punto i Chroma, jedan i drugi, Grande Punto je 1.3 multijet sa 90 konja, bez plivećeg zamajca je neki prvi izbor kome treba manji auto, dok je Chroma recimo 1.9 sa 150 konja, neki, da kažem, razumni među izbor, pošto imamo i onu 2.4 sa 200 i onu sa 120 za porodični veći automobil, dok bi neki treći izbor pao na Mini, i to je 1.4 dizel iz Toyote, zapravo to je, koliko sam shvataju stvari, jedini pouzdani Mini, a dobijete opet automobil koji je dovoljno lifestyle da izađe malo iz Fiat priče. Što se mene lično tiče, ja od uvek zastupam onu teoriju što je više moguće lima za neku određenu količinu novca, odnosno što je veći automobil moguće nabaviti u određenom budžetu. Moj izbor pada na nešto što je zapravo najtraženiji automobil na sajtu i aplikaciji polovnih automobila, to je Audi A4. Vrednosti do 3000 evra. Dakle, Audi A4, kada ukucate to u polovne automobile, izađe vam nekih 460 automobila. 310 su dizeli, 150 benzinci. Kada pričamo o dizelima, tu je naravno Primat drži 1.9 TDI. A kada pričamo o benzincima, uglavnom 1.8 benzinci, naravno sa tečnim naftnim gasom u velikoj većini. Međutim, kada ukucate kupljen nov u Srbiji, izbor se svede zapravo na samo 5 automobila. Kilometraže negde manje više oko 270-280 hiljada kilometara. Nemanja, šta ti misliš o ovom mojom izboru? Znaš kako, složio bi se sa tobom, ja sam za to da treba uzeti što više lima za taj neki novac, zato i meni na prva tri mesta nisu automobili bez segmenta nego veći. Trudio sam se da koliko toliko eto, budu malo mlađi što se tiče eto, godina, ali A4 je svakako odličan automobil, ja sada lično vozim Passata B5 tipo koji je generacija sa tim Audijem, deli dosta toga, gotovo sve deli i mogu reći da to jeste stari auto, ali je limuzina, osjeti se klasa i lepo se osjećate u njemu. A šta vi kažete, momci? Ja mogu da kažem nešto, pošto trenutno vozim Audi A4 koji se čak donekle i uklapa u taj cenovni rang. Nije baš bio toliko, ali je iz tih generacija. Ono što sam ja primetio je da taj auto stvarno nudi dosta toga za opet jednu sasvim razumnu količinu novca. Ne znam kakvo je održavanje ovih običnih modela, da kažemo češćih modela, jer moj malo, malo veći u zapremini, ali za sada sve što je tu bilo problematično se jako brzo rešavalo i Wagen grupacija prosto tu nudi dosta. Da, i dovoljno je auto star, mislim, posljednji B5 A4 izašao 2001. ako pričamo o njemu, dovoljno je star da i njegovo održavanje za ove osnovne varijante sigurno jeftinije. Možda nema toliko delova kao kad pričamo o Chromi, ne znam, i Fiatima koji su 2006-2007-2008, ali se i dalje da lako rešiti, mislim, kad se nađe dobar majster. Deljenje platformi tu dosta pomaže, definitivno. Tako je, upravo to. A šta mislite o Nemanjinom izboru?
Pa mislim da Nemanjin izbor nije mnogo drugačiji od onoga što sam ja rekao, samo je možda poređao po nekim stvarima koje su njemu bliskije. Zapravo Fiat Bravo bi bio i neki moj možda izbor da zaista košta uglavnom ispod 3000 evra, a što se tiče Astra H, mislim, generalno izbor to je to. Znači pričamo samo o nekim verovatno ličnim preferencijama mojim ili njegovim. Nije ništa manje razumno ili manje okej, to je to. Što se mene tiče, mislim da je tu Fiat Bravo bi bio moj lični pik u njegovom izboru. Astra H jeste dobar auto, ali to nije nešto što mene zanima lično. I Mazda 3 isto sjajan auto. Mazda je meni čak najdraža od Japanaca i kogod je imao, stvarno se kune u nju. Nemanja, sada tebe da pitam, šta ti misliš o Miloševom i Đorđevom izboru? Meni se tu najviše CLK svidio, pre svega jako lep automobil, savršen mladalački auto, možda ne tako racionalna kupovina zbog troškova održavanja, potrošnje i dalje prodaje, ali nije ni sve u tome, rado bih ga iskreno vozio. Što se tiče Fiat Chrome, odličan izbor, posebno kome je potreban takav veći automobil, jeste Caravan, ali meni od uvijek nekako on izgledala nekako lepše od Caravana, ne znam kako bi to sad već opisao, a Mini je skroz onako, da kažem, ajde, neko stvarno ne veruje da taj auto košta toliko, kao da je duplo skuplji, i onako što bi rekli fashion auto, fancy, lifestyle, onako, tako da je skroz, posebno za mlađe, skroz jako, jako dobar izbor. Hvala. Evo šta ja mislim, Nemanja, pre svega o tvom izboru. Dakle, Astra H i mene najmanje greje, kao što kaže i Đorđe. Fiat Bravo mogu da razumem. Mazda 3 zapravo negde po svim, da kažemo, mišljenjima kolega, mišljenjima korisnika, mi deluje kao neki najpouzdaniji izbor dopadljivog i dizajna, ali pre svega ta neka pouzdanost bi bila na prvom mestu. Što se tiče Brava, ja samo moram da kažem da je to automobil koji sam ja imao, i to 1.4 benzinac sa fabrički ugrađenim plinom, i moram da kažem da je to automobil, takozvani auto bez motora. Vidi brdo pre vozača, zapravo, pošto je to malo slabašan motor, i moram samo da imam jedan, da kažem, disclaimer, odnosno da se ogradim. Ukoliko imate četvoročnu porodicu sa nešto većom decom i planirate često zapravo da imate neke veće ljude na zadnjoj klupi, trebalo bi povesti računa, zato što nije baš da je izdašan sa prostorom pozadi. Što se pak vašeg izbora tiče, momci, moram da kažem da poštujem Mini pre svega kao ideju. Mislim da to najviše špekerizma u tom cenovnom rangu, ali me mnogo više greje zapravo ovo što je Đorđe predložio. Mercedes CLK. Mečka kupe je nešto što danas košta samo delić svoje nekadašnje cene. Veoma dobro izgleda i to je zapravo stvar koja će cena samo da raste u narednom periodu, naravno od neke tačke, i naravno ukoliko mogu da se pomire troškovi nabavke i troškovi održavanja koje je Đorđe pomenuo. Nemanja, hvala ti što si sa nama podelio tvoje viđenje na ovu temu i hvala ti još jednom što si snimio onako zanimljiv klip. Hvala tebi, hvala vama na pozivu i pozdrav za kolege sa Autoslavije. Miloše, Đorđe, hvala i na vaše vremenu. Vidit ćemo što kažu komentari na ovaj video. Meni ovo deluje zapravo kao početak jedne veoma zanimljive rasprave koja možda može u budućnosti da se pretvori u nešto drugo. Dakle, zapravo ovo bi moglo da bude prvi u nizu ovakvih snimaka. Nema na čemu. Čitat ćemo komentare, odgovoriti na ponekih. Sve okej. Hvala vama na pozivu. Vidimo se. Nemanja, ali možemo i na tebe tu da računamo? Naravno, tu sam uvek. Meni su ovo zanimljive teme, tako da uvek. Važi, hvala. Pozdrav, momci. Ovo svakako nije bio ultimativni izbor za najboljeg polovnjaka vrednosti do 3000 evra, već je razmena mišljenja i nekoliko predloga. U svakom slučaju, izbor je na kraju samo vaš. A mi vas zaista pozivamo da nam u komentarima ostavite šta je to što biste vi kupili upravo do te cenovne granice. Još jednom vas podsjećamo da budete odgovorni prema sebi i prema drugima, da izbegavate susrete koji nisu neophodni, da pratite uputstva nadležnih i pojačate higijenske mere. Samo tako možemo biti sigurni da smo lično uradili sve što je do nas da sprečimo širenje virusa. Ostanite uz kanal polovnih automobila. U narednih nekoliko dana očekujte snimke koji će ići po svom utvrđenom rasporedu i koji su snimljeni nešto ranije. I ne zaboravite, like, share i subscribe.